I šta se dešava ljudi, N-Gamer Srbije ovdje. I danas smo sa Mateom Dorinka. Gdje si? Nešto izbacilo. Izbacilo? Vratio sam. Da, evo vratio sam Okej. Gdje si? Od kuće. Vidim te. Idemo u avanturu. Idemo. Uskaču kola. Vidi ga. Ajdemo. Nećeš ti. Jo, i evo ljudi ako čujete, i tu je Milan. Kod mene kući. Ćuti. Drži se prio. Ćuti. Ne kopiraj Žiku. Dobro, ćuti bre. Ubre. Samo tako, tepek dok ja sve pokupim. Da. Daj. Kapi se. Matavi. Sve natrpujemo, sve po komadu. Po kontrolu. Treba malo glasnije pričaš. Nije gore. Dobro si. Slomio je noge. Ja za malo. Zombi dođi da ti kilam. Ja ću ga ubijem. Moje. Iš. Malo kola, Dobra kola. A nije sad sve to stvar, vidiš i da dime. I pričaj malo glasnije. Dobro. Ma kažem na Milana. Jaj. Kako? Po 16%, To ti se puni Milana. Kuda je helikopter? A nema ga to tu još. Ukrali ste helikopter. Nismo bre nebo ovu igricu. On je noob za ovu igricu. Nije tačno. Pa nisi ni igrao. Ali zato sam proigrač Minecrafta. Pa sad ne pričamo od Minecraft. Sad je tema samo ovo. I žao mi je ljudi, znači niste došli. Ja sam lepo rekao da pogledate klip i rekao sam da će biti danas. I šta da radim? Došao je jedan najpametniji čovjek. A ja? Ti ni nemaš internet, veri ću ti. Zato imam grickalicu. Ne možeš ništa od gricka da ga raziš. Samo da grickaš nokti. Nije tačno, mogu da se branim od zombi. Ajde ti išao, ja ću da gađam. Ne može to. Idemo još jedan grad da izvidimo. Dolazi u kola. U kola. Evo je. Ne mogu trčati. Ajde ubiti. Ubi sebe, Milane. Ovo je cirkus. Ma ovo nije epizoda, ovo je cirkus. Da. Dobro, ćuti više ne smare, već si rekao. Kaži šta drugo. Jel ovo ima kočnice? Mislim da nema. Okej, Mare. Igraš CZ. Da imaš što se desi ako padnem u vodu? Će da stanu kola i mi zajedno sa njih. Će potonemo. Biće predivno. Mene baš zanima da možeš suđi u te vodu. Znači, ispitat ćemo samo ova dva grada. Dobro, može još neki. Budalo, gledaj kako voziš. Ubismo gi jer nam je ispala trenerka.
Znači, ja vam se lepo izvinjavam. U stvari, što bi vam se izvinjavao? Vi ste trebali da dođete, ne ja. Ja sam došao. Ja pa rekao on. Izvede me zombi sve. I čokolad. Gdje je čokolad? Vlade, opet si je pojao. Imam barem tunu. Ne brini, sve ćete spasti. Samo da nađem nešto za piće. Ja gubio. Ok, možeš i sam. Nova kola, Gunjo. Uvijek tebe ću biti. Bio si policajca. Si ti normalan. Nisam. Pazi, Pazi. Se pobijemo ja i on. Ok. Te imamo neki radnik sad. Ubijamo mornara. Mornar Popaj, sam ja. Mornar Popaj. A zabravi, ja mislim nekako drugačije se zove, ono. Mornar Popaj. Mornar Popaj. To ne što jede salamu pa bolje je ovo. Salamu. Panači. A ja, dobro, ja pa rekao salamu. Opet se... Beži bre. Popaj mikot. Joj. Propad epizoda bre, čuti po od ovo smijanje. Da nisam ja, jeli bi boginje. Čuti bre, kako da ti to nisi bre. Kakve boginje bre, čuti ti. Da ja nisam tu ne bi ti ni znao ni da zineš, znaš. Da nije ovaj mikrofon su bi čutali. Dobro, čuti sad. Da nemam ovaj bolji mikrofon. Posto, nije poste, Gunjo. Post, ne post. Ja mislio tost. I koja modela da je? A da, ja sam to stavio. To će ih drži neko vreme. To će ih drži neko vreme. E pa, ima specijalni udarac. Ok, iz jednog ispao ranac. Ni ja, ni ljudi konceptuali na posto. Ja sam barem ostao živ. Što vrištiš, ništa te ne juri. A dobro, čini mi se kao bomba. Pizza! Miko, mnogo me nešto ovo podsjeća na nas. Sam jedenje, igranje i pijanje. Samo umete da lenčerite, pijete, jedete i igrate video igrice po cijel dan. Šta će biti od vas? Ja ću biti gamer kada porastem. Ja sam gamer. Igrat ću Minecraft po cijel dan. Uzmi pušku bre. Pa- Ej, mi ja spomenici Gunju. Kude? Vrni se vamo. A, znam to. Ej, Mega Market. Nije Mega Market, nego ovaj. A ja rekao Mega Market. Da kupim žvake. Čej, pa ti ideš onoliki golemi šarić sam da kupiš žvaki. Miliko, postaraj se za onaj vrata. To vrata! Idemo kući da gi postavimo. Mora se iskoristiti. Ajde, idemo u kola. Gdje su nam kruži? Ideš u kola. A evo ga. Ja ću da vozim. Ja ću da vozim bre. Ajde, vodi kući. Dršte prijatelji. Pazi kuda voziš, treba primjena, Gunjo. Po kakve džombe li idu. I neka prase. Nije to je Minecraft. Prase! Ne prase, stvarno. E, ubi smo prasence. Jaj, ću poludim.
Pa ti li izađe? Ne ga on, vidiš ga? Sad ćeš da pešačiš. Nisu si mi. 58% odborilo. Molim vas dopunite svoje rezervovac. Brata. Na ko će uzeti kad nema kvaku? Koje? Nema kvaku. Imamo vrkvaku, kupiš u Kinezu. Hoće da izađemo. Razbijemo prozor. Onda kupimo novi i kupimo novu kvaku. A čekaj, on ovdje već stavimo prozor i opet treba uđemo nekako. Napokon! Idemo, opet neka muzika. Tan, ta, tan. Jej! Jao, prođi kroz blat. Ovo je moja šupa, a spavamo dan. A dobre, viš go rade. Moja kuća. Moja pravila. Ok, ajde da posjetimo još neko mjesto i da završavamo pošto. Njaj. Nemoj tepaj. Bilan, čuvaj me tepa. Odakle? Ispala mu iz džepa. Ispale mu iz džepa. Gdje si? Wow. Ja moram ići pit vode malo ukrat. Ok, čekam te. Pidi pivo. Pidi ti. Idemo, igramo se 3 simulator. Drvo simulator. Simulator drveta. Idi bre pivo. Haluciniramo. Ože haluciniramo. Ok. Sad ću pustiti neku muziku. 3, 4 sad. Jesi teo to? Mi smo pijani. Izilazi! Mi smo pijani. Ti se dimo sputat. Ovo je ona luda stvar što kaže da ti se dešava kad piješ puno kad popiješ previše lekovi. Imam pre... budalo. Ne pucaj bre, ima živi. Ovdje ima ljudi. Grad. Nije tamo grad. Ok, pregledat ćemo još samo ovamo i to je to. Sad će ja prestaviti da haluciniraš. Za neki 30 sekunde. Gazi. Pregazi ljude. Za 30 sekunde završava se ovaj halucinacija. Viš ruke? Kao nije ono ludo koji ja sad. Eto, rekao 30 sekunde, najmanje. Kuhar. Kuhar. Pa nismo mi Hrvati. Mi smo Srbi. Braća Srbi. Iz Lašnice. Budući najbolji youtuberi. Ljubim youtuberi. Lasotnice bre. Nije ovo Vlasotnice. Mi smo iz Nemačku. Mate, kažemo da ovo nije Vlasotnice. Kažemo da ovo nije Vlasotnice. To si rekao? Ovo je Leskovac bre. Ok, da vidimo. Kuj napravio ovog kira šum. Napadu ne! Spašavaj se! Kako može? Ja se zaglavim. Dobro si, Mate. Ubijem. Evo, sveži se, uzmi ovo i popi. Pa što si ga popio? Ne, nego ovaj, to je naranđasto. To baš puno. Evo, ovo je pumparica. Pa što ti ne gađaš? Može gađam. Jelju. Šta je ovo da malo? Nemoj ubijat ljude. Evo, vađi pa smo sabra. Ubiću ih sekirom. Gledaj ga, popio se negdje tam goram i... Ostado smo da... Ubi bre pumbarku. Pomagaj! Iza tebe! Milan je dete i selo Malečko. Ja sam dečko, selo Malečko. A tako ide?
Bože, ovo ko da je horor da igramo. Ok, da pregledamo još ovo i da se vratimo kući i to je to. Butina? Bravo, čika zombi. Nema ništa. Pregledaj gore šta ima. Ja idem gore. Evo idem. Ima sokić. Nema mjesta. Patrijal. Uzmi mi sok. Daj meni. Ok, ajde idemo kući i završamo ovu epizodu, mate. Znači ljudi, Brzo. ovo neće biti kao zadnja ona epizoda da svi igramo zajedno. Ja sam mislio da će ima više, a ne jedan samo. Ideš li? Ono sam jedan pametan. Dobro, evo i Milan došao kod mene kući. Došao kod mene na ovu raspravu da zapiše. Jeste znali da Gunja ima novog pacova? Mislim Miša. Dobro, ne šparaj. Da moramo sve u detalje da im ujašnjavamo, shvataš? Ajde, idemo ku. Stop. Budalo, zabio si da. Nisam budala. Kršiš propisi. Gles. Znao sam. Ruše kola! Ja ću te ubit, ne brini. Ubit će me. Aaaa! Moj mi pobeže skoro. Ajde, vozi kući. On ne zna da vozi, nema da Vozi kući, vozi. Ovako je sad. Ja gi sad puckam, sve će više. Šteta što nema nikoga. Vete šteta. Ne brini, imam pušku. Ok, kod je genij se ponaša. Baš mi je drago što će bude kraj epizode. Pogledaj koliko ovo približava, vidiš li? Vidiš li koliko tonen se vidi blizu? Nema sad ništa. Vidiš? Fuck toga! Ovaj zna da vozi onaj kod ti. Ok, ljudi, nadam se da ste uživali u ovoj Epizodi. džumbus. U ovoj epizodu. Kaži poz. Pozdrav ljudi! Ja upam jednog nogu! Kaži poz, Mate. Eto pozdrav i od Milana, sam što mu sad noga uništi. Pozdrav ljudi! Pozdrav, vidimo se sve. Gledajte. Ćao. Selection.